Naši uslovi, po uslovi su da se da neka zaštitna cena, primjer radi za ove svinje. E, to je jedini uslov. Koliko je sad cena? Cena je sad traubalna. Neki 55 dinara, 50, kako gde. I od ovih, što kaže, nadri kupaca koji kupuju za džabe, to je to. Koliko vi tražite? Pa da bude neka zaštitna cena, bar evro. To je to. Skupili smo da opravimo ovdje blokadu, da opravimo miting, da pokažemo javnosti da smo u problemima, da smo došli u tu situaciju da ne možemo da opstanemo jednostavno. A na državnoj televiziji puštaju sasvim druge priče, da ispiraju narodu mozak, jer od nas niko ne traži pari cenu, nego samo traži paritet, dugoročni paritet cena. Tako da znamo, ako gajimo svinje, da znamo, hoćemo li gajiti svinje, hoćemo li goveda ili bilo šta drugo. Ali oni puštaju druge priče na javnoj, na servisu, to je. Inicijativu mačvanskih stočara podržali su jednoglasno i odbornici Skupštine opštine Bogatić na vanrednoj sednici održanoj u petak. To je dodatno ulilo snagu ima koji obećaju da će Pavlovića most držati u blokadi. Pitanje cene ne reši u njihovu korist. Ako treba godinu dana. Dok god vlasne promeni. Detalj za kraj ovog izveštaja sa Pavlovića mosta. Da ne bi ova priča bila suviše dramatična i pod tenzijama, pobrinuo se lokalni muzičar Nikola koji vredne mačvane uveseljava svojom svirkom i pesmom. Cigalina! Kako je? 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 K